ono što je dobro, to je da su ovi naši dnevni razgovori i dnevni kontakti sa predstavnicima Evropske unije i naših partnera iz Evropske unije urodili plodom. Evo, danas potpisujemo prvih 7,5 miliona evra, dakle, bespovratne pomoći, koji će biti namenjeni za vrlo konkretne stvari uz podršku naših implementacionih partnera, u ovom slučaju UNDP-a u Srbiji, koji će ubrzati sve moguće procedure koje su nekada vrlo komplikovane da bismo što pre mogli da ovaj novac koristimo za nabavku pre svega opreme. Evo, ja mogu da kažem da će od ovih 7,5 miliona, 2 miliona, dakle, odmah biti utrošeno upravo na pokrivanje troškova kargo dopreme, medicinske opreme iz Kine i Indije. Dakle, mi ćemo ovaj novac, dakle 2 miliona evra od ovih 7,5 miliona, platiti troškove dopreme važne medicinske opreme koje nam stiže iz Kine i Indije. Vidite, svi radimo zajedno, zato što su izazovi isti i zato što nema mesta sada nekoj vrsti optuživanja ili kritika jednih prema drugima. Svi moramo da spregnuto delujemo, moramo zajedno da radimo i samo tako možemo da se izborimo sa globalnom pandemijom. Takođe želim da najavim da ćemo iduće nedelje, i verujem da će i ambasador Fabrici o tome dodatno govoriti, očekujem da ćemo i novih 6 miliona evra već iduće nedelje potpisati, isto uz maksimalno ubrzane procedure, opet za nabavku onoga što je najpotrebnije. Ja radim na dnevnom nivou koordinaciji sa, dakle, kriznim štabom koji vodi predsednik Aleksandar Vučić i tu je operativni tim. Mi smo sačinili hitnu i prioritetnu listu potreba koje ćemo poslati naš našim partnerima u Evropskoj uniji, da bismo mogli da vidimo kako taj novac koji će biti opredeljen možemo da na najefikasniji način utrošimo.